Ona i da nju baš briga za moju decu, dušite, rekla je ona i da nju baš briga za moju decu, ali to se zaboravlja, nema veze. Da, nego, mislim, ja, barem ja i dan danas kada nešto mi neko objašnjava, pa shvatim sa 42 godine, a tek sa 22 sam učila. Da ne kažem sa 25. Ajmo dalje. Pitanje za bebicu. Da li ćeš se i dalje boriti za Miljanu i nadmašiti Bilala? Ma nemam ja šta da se borim sa Bilalom i sve ostalo, tako da... Da li ćeš se boriti za Miljanu? Za Miljanu ne, pustit ću je, neka radi šta god hoće, šta misli da je najbolje za nju, ali ovo kad se sve završi, tek onda će shvatiti da li je radila stvari ispravno ili neispravno. Mislim da će tad sve biti jasno šta je uradila, šta je od sebe napravila i sve ostalo. Tako da, kad dođe kraj ovoga, bit će joj sve jasno. Eto. Hoćeš li se boriti? Ne, neću joj dirati uopšte, niti ću joj komentarisati, niti ću joj prilaziti i razgovarati. I sve. Pa to je moja stvar, da li se ja nadam ili ne, ali uglavnom rekao sam kako će da bude. Nemoj da se nadaš, gledaj kako će da bude i to je to. Dobro, Marija, ne možeš ti kaži da li se nada ili ne nada, to govori srce, a ne pamet. Pa da za 4 meseca ima dovoljan period da vidi ovde sliku i priliku i da odredi da li mu to u životu za nekad treba. Pitanje za Aleks. Slučajući, dobar dan, Aleksandar.